Da, njega smo pomenuli zato što se govori da je u stvari njega, da je posle njega taj prostor zauzeo Giovanni Di Stefano. E, pa ne, ne znam, stvarno, Giovanni nic zna, nikad nisam ni video. Šta se pričao o njemu? A stvarno ne znam, mislim, čovjek koji me stvarno nije interesuo uopšte. Čak za mene, za moju glavu, ne spojili su on i Radojica Nikčević. Jeste, on radio neke stvari i mislim da je pokušao da kopira Radojicu, ali ne znam, čoveka, praktikan... Kontroverzan je, negde piše čak i da je prevarant, negde piše da je poslovan čovek. Pa ja pre mislim da je prevarant. Onako, realno, što sam čuo i što sam ja čoveka ne poznajem, nisam ga nikad u životu video. Mislim, možda sam ga nekad negde sreo, a i ne znam da sam ga sreo, ali ne poznajem čoveka i čuo sam da i moj zaključak je da je više folirant. Bilo bi interesantno da čujemo njegovu priču isto. On je sada u Italiji, pa ukoliko uspemo da ga kontaktiramo, da vidimo šta on ima da ispriča vezano za... Pa imao bi on dosta toga da ispriča. Da, kao Arkanov kum, stvar. Naravno, ima on dosta toga da ispriča. Čovjek koji je bio blizak tu i koga je interesovalo da napreduje, kao, naprimjer, ne mogu da poredim njega i Veleta, jer Veleta je jednostavno, Vele je ono, ljudina i volilo ga ovo, Vele je mogo pred Arkana da ima šta hoće, razumeš? Ali nije, a ovi su već grabili i kombinacije, i pare, i lokale, šta znam. Vele je jedan ono, bio je drug i takav je bio i ostao je takav i... ono, napravio sam ti porađenje neko jer je Vele isto bio jako blizak tom Arkanu. Znaš.